ove naše republike. On veruje u demonska bića. Ona je dobro poznata Sokratova lažna skromnost. Reč ovoga čoveka ne zaslužuje poverenje. Tri građanina Atine, Melet, Anit i Likon, podižu tužbu protiv Sokrata, sina Sofroniskova iz Alopeke. Melet, sin Meletov iz Pita, kao glavni tužilac i predstavnik atinskih pesnika, što i zakletvom potvrđuje, podnosi tužbu. Sokrat je kriv što ne veruje u bogove u koje veruje država, nego uvodi druga, nova bića demonska. A kriv je i što omladinu kvari. Anit, demokratski vođa Atine i predstavnik atinskih zanatlija, tuži. Po celoj Atini se pronose glasovi, kako neki Sokrat, mudar čovjek, razmišlja o nebeskim pojavama i ispituje sve što je pod zemljom i vešto ume lošiju stvar da pravi bolju. Likon, predstavnik narodnih besednika, izjavljuje: opominjem vas pre svega, građani atinski, da se ovoga čoveka treba čuvati, jer vas kao vešt besednik lako može prevariti. I makoliko on izgledao miroljubiv, ne treba smetnuti suma da je u nedavno završenoj revoluciji Sokrat bio duhovni vožd ustaničke stranke. Prvi deo. Beseda pre glasanja da li je Sokrat kriv ili nije. Sokrate, zakon ti nalaže da objasniš sudijama čime se ti to u stvari zanimaš. Kakav su utisak građani atinski učinili na vas tužioci moji, ja to ne znam. Ja evo od njihovih beseda gotovo ne mogu da poznam sam sebe. Pa ipak, rekao bih, nikakve istine nisu kazali. A od mnogih laži što su ih ovde izneli, najviše sam se začudio onoj kad su vas opomenuli kako vam se valja čuvati, da vas ja ne prevarim, jer sam vešt besednik. Nisam ja nikako vešt besednik. Jedino ako oni ne zovu veštim besednikom onoga koji istinu govori, jer ako tako misle, onda bih potvrdio da sam doista vešt besednik. Oni su dakle pročitali od istine samo nešto malo ili gotovo ništa. Ono što ćete od mene čuti, građani atinski, neće biti beseda kao što behu njihove iskićene i ulepšane, nego beseda jednostavna i sa običnim izrazima. Pisana reč liči na sliku, a slika ti se čini kao da je živa. Međutim, ako je nešto zapitaš, ona uvek dostojanstveno ćuti. Tako je i sa pisanom reči. Učini ti se da ona govori kao da nešto razume, ali ako je što zapitaš u želji da doznaš nešto više od onoga što ona tvrdi, ona uvek pokazuje jedno te isto. Drugčija je njena rođena sestra, živa reč, jer ona se sa znanjem zapisuje u dušu onoga koji se uči i kadra je sama sebe da brani i zna da govori i zna da ćuti s kim treba. Zato se i sada obraćam vama sa opravdanom molbom da ne gledate na način moje besede, nego samo na to da gledate i samo na to pažnju da obraćate da li ja pravo govorim ili ne. U stvari, ovde postoje dve vrste tužilaca. Pre svega, dužan sam, građani atinski, odbraniti se od prvašnje lažne tužbe i prvašnjih tužilaca, a potom od docnije i od docnijih. Protiv mene su ustali mnogi tužioci. I tuže me pred vama, i to već odavno, već mnogo godina, ali ništa istinito ne iznose. Tih ljudi ja se više plašim nego Anita i njegove družine, mada su i ovi opasni. Međutim, građani, opasni su oni drugi koji su vas još u detinjstvu opominjali i optuživali me, a ništa ne beše istina. Ima neki Sokrat, kažu, mudar čovjek koji razmišlja o nebeskim pojavama, koji je ispitao sve što je na nebu i koji ume lošiju stvar da pravi boljom. Ti ljudi, građani atinski, koji su takav glas proširili protiv mene, to su oni opasni tužioci moji. A zatim tih tužilaca ima veliki broj i oni se već odavno ti poslom bave. I vama su se obraćali još u onim vašim godinama, kad ste im najlakše mogli poverovati jer ste bili još deca, pa su me tako optuživali, razume se, u vetar, jer nikoga nije bilo da se brani. A od svega toga najčudnovatije je to što im ni imena ne mogu reći ni kazati, ni jednoga od njih ne mogu da izvedem ovdje pred sud, nego moram da se branim kao sa senom i da pobijam, a nikoga nema da odgovara. Dobro, treba dakle da pobijem javno mnenje, predrasude, klevete i podmetanja. Bacimo pogled onda na početak. Koja je kleveta dala pravo Meletu da podigne ovu tužbu protiv mene? Čuli ste već od koga kako ja idem u naokolo da poučavam ljude da bih uzimao novac. To nije istina, mada mi se čini za pohvalu kad je ko sposoban da poučava ljude, kao na primjer Gorgija, pa Prodig, pa Hipija. Svaki od ovih građani ima tu sposobnost. Oni idu od grada do grada pa gledaju da mlade ljude koji se mogu besplatno družiti sa bilo kojim od svojih sugrađana za se pridobiju, pozivajući ih da prekinu vezu sa starim društvom, da se pridruže njima, da im zato daju novaca i da im usto povrh svega budu još i blagodarni. Smatram srećnim čovekom onoga koji zaista ima tu veštinu i koji uči druge za tako male pare. Ja bih se zaista i sam gordio kad bih to umeo, ali ne umem, građani atinski. Odakle su, po mom mišljenju, potekle klevete protiv mene? Ja ću pokušati da vam izložim prvo šta je to što je meni donelo i ime i klevetu. Možda će neko od vas pomisliti da se ja šalim, ali budite uvereni, kazat ću vam pravu istinu. Ja, građani atinski, nisam ničim drugim do nekakvom mudrošću stekao to ime. Ali kakvom to mudrošću? Mudrošću koja je ljudska. Čini mi se da sam u toj mudrosti mudar. A oni što sam ih malo pre napomenuo možda su predstavnici mudrosti koja prevazilazi ljudske moći. Ja je ne razumem. Ako drugčije tvrdi, taj laže. I govori to samo da me okleveta. A sada, građani atinski, nemojte dizati graju, čak i ako vam se učini da se ja hvališem, jer ove reči koje ću sad izgovoriti nisu moje. Zato ću se i pozvati na njihovog besednika, a on zaslužuje vašu punu veru. Za svoju mudrost, bila ona kakva bila, navešću vam kao svedoka samoga Boga u Delfima. Herefonta valjda svi znate, to beše i moj, a ne samo vaš prijatelj, i to još od rane mladosti. Poznavaste dobro i prirodu Herefontovu, njegovu žestoku strast, kad bi se s nekim uhvatio u koštac. Pa on ode jedared u Delfe i usudi se da zapita proročanstvo ovo, ali molim vas, nemojte dizati graju zbog ovoga. On zapita proročanstvo: da li je ko mudri od mene? Pitija odgovori: mudar je Sofokle, mudri je Euripid, ali od svih ljudi najmudriji je Sokrat. To vam može i njegov brat posvedočiti, jer Herefont je umro već, kao što znate. A ne zaboravite, zašto ja to govorim? Hoću da vas opomenem odakle je potekla kleveta protiv mene. Jer dok sam onome razmišljao, ovako sam umovao: šta to zapravo misli Bog? I kakvu time zagonetku kazuje? Ja baš ništa nisam nalazio u sebi po čemu bih mogao znati da sam mudar. Šta on dakle misli s tom izjavom da sam ja najmudriji? Ne laže valjda, to bi protivurečilo njegovom biću. I dugo vremena nisam mogao da otkrijem u čemu je smisao te njegove izjave. Najzad, Posle dugog razmišljanja latio sam se da ga ovako otprilike ispitam. Uputim se jednom od onih koji uživaju glas da su mudri, kako bih tu, ako ne mogu već drugde, pobio proročanstvo i doviknuo mu, ovaj od mene mudri. I dok sam tako izbliza posmatrao toga čoveka, imena ne treba ni da mu spominjem, a beše to jedan od vrlih državnika naših građani atinski, i dok sam se tako s njim razgovarao, imao sam utisak da taj čovek izgleda mudar mnogim ljudima, a najviše samome sebi, ali da to u stvari nije. Ja sam tada pokušao da mu dokažem kako on do duše misli da je mudar, ali da nije. Time sam omrzao i njemu i mnogima koji su bili prisutni. Na povratku razmišljao sam ovako. Ja sam bar nešto malo mudriji od tog čoveka. Jer kako mi izgleda, nijedan od nas dvojice ne zna ništa valjano i dobro, samo on misli da zna, a u stvari ne zna. A ja, kao što ne znam i ne mislim da znam, ja sam stoga bar nešto malo mudriji od njega. I to baš po tome što ne mislim da znam ono što ne znam. Pošao sam redom dalje i mada sam sa žalošću i sa strahom opazio da sam samo mrzak postajao, opet mi se činilo da je nužno reč Božju poštovati iznad svega, da mi valja ići i ispitivati što reče proroštvo, pa se obraćati svima koji su na glasu da nešto znaju. U tom ispitivanju učinilo mi se da oni koji behu najviše na glasu da su najpraznoglaviji, a oni koji behu manje zapaženi da su po razboritosti vrsniji. Posle državnika obratih se ja pesnicima, misleći da će me oni kao lopova u krađi uhvatiti i pokazati mi da sam bednija neznalica od svih. Uzimajući dakle njihove pesme, stao bih da ispitujem u čemu je smisao tih pesama, ne bih li u isti mah i naučio što god od njih. Stid me je, građani, da vam kažem istinu, ali vam je moram saopštiti. Gotovo svi prisutni umeli su bolje od njih da objasne ono što ni sami behu ispevali. Dok učio sam tako za kratko vreme, da kod pesnika ono što oni pevaju, kao i kod glumaca ono što oni govore, nije plod njihove mudrosti, nego nekakvog prirodnog dara i nadahnuća, kao što je to slučaj kod proroka i vračeva. I oni do duše kažu mnogu i lepu stvar, ali od onoga šta kažu ne shvataju ništa. Na posletku pođoh rukotvorcima, zanatlijama. Bilo mi je potpuno jasno da o tim stvarima ne znam ništa, pa sam bio srećan što ću kod njih naći mnogih i lepih znanja i u tome se nisam prevario, jer su znali ono što ja nisam znao i bili su mudriji od mene u stručnom znanju. Ali, građani atinski, učinilo mi se da i te valjane zanatlije imaju istu manu kao i pesnici. Svaki je od njih lepo radio svoj zanat, ali je svaki držao da u ostalim stvarima prevazilazi mudrošću sve druge. I tako je ta mana pokrivala i od nje se nije mogla sagledati ni ona njihova stručna mudrost. Taj način ispitivanja, građani atinski, beše za mene izvor mnogih neprijateljstava i to veoma teških i veoma mučnih, jer su se iz njih razvile mnoge klevete protiv mene, pa se eto sada pronosi čak i taj glas o meni da sam mudrac, jer oni koji slušaju moje razgovore s ljudima misle da sam ja sam mudar u onome u čemu drugoga pobijam. I tako izlazi, građani atinski, da ljudska mudrost samo nešto malo vredi, a možda čak i nimalo. A u tom smislu je govorilo i delfijsko proročanstvo o Sokratu. Ono je, uzimajući mene samo kao primer, htelo da kaže: ona je od vas, ljudi, najmudriji koji je kao onaj Sokrat pokazao da njegova mudrost ništa ne vredi. Od onoga zašto su me prvašnji tužioci tužili, ovo do sad rečeno može biti dovoljna odbrana pred vama. A od Meleta, onoga poštenjaka i osvedočenog prijatelja otačbine, kako uostalom on sam sebe naziva, i od ovih drugih tužilaca, pokušat ću sada da se branim. Da čujemo još jednom optužbu. Sokrat je kriv što ne veruje u bogove u koje veruje naša država, nego u druga nova bića demonska, a kriv je i što omladinu kvari. Eto, to bi bio predmet te optužbe. Ispitajmo sada svaku njenu pojedinu tačku. Kažu pre svega da sam kriv što kvarim omladinu. A ja, građani atinski, izjavljujem da greši Melet što od ozbiljne stvari pravi šegu. To jest, lakomisleno vuče za nos svoje sugrađane pozivajući se da se on ozbiljno stara za stvari na koje on nikada nije ni pogleda bacio. A da stvar upravo tako stoji, potrudit ću se da i vama dokažem. Dakle, Melete, odgovori. Da li ti je zaista mnogo stalo do toga da omladina bude što bolja? Stalo ti je. Veoma ti je stalo. Pa hajde onda kaži sada ovde pred sudijama. Ko je to zapravo upućuje na dobro? Ti to svakako znaš kad vodiš tako vatrenu brigu o njoj. Pronašao si u meni, kao što kažeš, onoga koji je kvari. Dovodiš me pred sudije i tužiš me za to, ali hajde pomeni onoga ko je čini boljom. Pokaži ovde sudijama ko je taj. Vidiš, Melete, ti ćutiš i ne umeš ništa reći. Uviđaš li i sam da je to sramota i da je to već dovoljan dokaz za moju tvrdnju da ti ta stvar nikada i nimalo nije bila na srcu? Nego odgovori mi, Božji čoveče, ko je to čini boljom? Zakon. Ali ne pitam te zato, bogougodniče, nego mi reci koji je taj čovek koji baš i to zna, te zakone. To su ovi ovde, sudijati. Šta reče, Melete? Smatraš li ti da su ovi ovde sposobni da omladinu vaspitavaju i da je boljom čine? Sposobni su. Zar baš svi ili samo možda jedan? Svi. Tako mi, zemlje, dobro govoriš i navodiš obilje dobrih vaspitača. A šta misliš, da li je i ovi slušaoci čine boljom? I oni svakako. A šta kažeš za savjetnike? I savjetnici, razume se. Pa onda, Melete, možda kvare omladinu oni u skupštini? Ili se čak i oni staraju za njeno vaspitanje? I oni se staraju. Prema tome izgleda, svi se Atinjani staraju da omladina bude dobra i valjana, osim mene. Samo je ja jedini kvarim, tako kažeš. Sasvim odlučno to kažem. Da to bi bila prava sreća za omladinu ako je samo jedan kvari, dok su joj svi drugi od koristi. Osim toga, kaži mi, tako ti sunca, Melete, da li je bolje živeti među čestitim građanima ili među rđavim? Odgovori, građanine, to nije nimalo teško pitanje. Zar ne čine rđavi zlo onima koji su im najbliži, a dobri dobro? I zar ja u ovim mojim godinama još ne znam da ću, učinim li koga rđavim, dospeti u opasnost da kakvo zlo ne dočekam od njega? Pa zar tolikoj bedi da se izlažem namerno, kao što ti kažeš, to ti, Melete, ja ne verujem, a kako mi se čini, ne veruješ ni ti sam. Nego, ili ja uopšte ne kvarim omladinu, ili ako je kvarim, kvarim je nenamerno. Ako je ipak kvarim nenamerno, onda zakon traži da se za takve nenameravane grehe čovjek ne dovodi ovamo pred sud, nego se nasamo uzme, obavesti se i opomene. Očevidno je da ću, ako budem tako obrađen, prestati da činim ono što nenamerno činim, a ti si se izmakao i nisi hteo da se sa mnom sastaneš, da me obavestiš, mesto toga ti me izvodiš pred sud, gde se izvode oni koje treba kazniti, a ne oni koje treba poučiti. Tako. I tako ispada po Meletu. Sokrat je kriv ne zato što ne veruje u bogove, nego što veruje u bogove. Pa sada, građani atinski, razmotrimo zajedno zašto ja smatram da on baš tako govori. Ti nam sad odgovaraj, Melete. A vi, građani atinski, kao što vas u početku zamolih, ne bunite se ako budem na svoj uobičajeni način govorio. Ima li koga, Melete, da veruje kako postoje ljudske osobine, a ne veruje da postoje ljudi. Ima li koga da ne veruje u postojanje konja, a veruje u postojanje konjskih osobina? Ne želiš, dakle, da mi odgovoriš na to. Onda mi bar odgovori na ovo što posle toga sleduje. Ima li koga ko veruje da ima duhovnih osobina, a ne veruje u sam duh? I na to ne odgovaraš. Kad, dakle, ne verujem u demonske snage, onda je po tebi neminovno da u demone verujem. Ne stoji li tako? Ako opet stoji da su demoni deca Božija, makar i vanbračna, ko bi onda od ljudi verovao da ima i takve dece Božije, a da bogova nema? To bi isto tako bilo besmisleno, kao kad bi ko verovao u mladunče, konja i magarice, a ne bi verovao u masku. Nego, građani atinski, da ja nisam kriv u smislu tužbe Meletove, zato po mome mišljenju nije potrebno da se mnogo branim. A što sam i ranije napomenuo, da se protiv mene diglo jako neprijateljstvo i to kod mnogih, to je cela istina. To je baš ono što će me osuditi ako me osudi. Kakav Melet, Anit i Likon. Klevete mnogih i njihova zavist. To je zaista već mnoge druge čestite ljude osudilo. Mislim da će tako biti i u budućnosti, pa nema nikakve opasnosti da će se to na meni baš zaustaviti. Jedan čovek, ako je nešto malo od koristi, ne sme da računa sa opasnostima života ili smrti. Ja bih, na primjer, strašno uradio, građani atinski, da sam onda, kad su me u ratu zapovednici postavljali na opasna mesta, ostajao izlažući se opasnostima i prkoseći smrti, a da sam sada, kad mi je Bog naredio, kako sam to shvatio i razumeo, da svoj život posvetim filozofiji, ispitivanju sebe i ostalih, da sam se sada prepao ili smrti, ili mačega drugog, pa ostavio svoje mesto, to bi bilo strašno. Zaista bi me onda neko s punim pravom mogao dovesti na sud, što ne verujem da ima bogova kad se ne pokoravam njihovom proročanstvu, a bojim se smrti i držim da sam mudar, a ipak nisam. Jer bojati se smrti, građani atinski, ne znači ništa drugo nego držati se mudrim, a ne biti mudar. To znači misliti da čovek zna ono što ne zna. Ko zna da nije smrt od svih dobara najveće dobro ljudima, a opet plaše se od nje kao da pouzdano znaju da je najveće zlo. I kako to onda nije neznanje, i to ono najprekornije, kad neko uobražava da zna što ne zna. Ja vas, građani atinski, veoma cenim, ali više ću se pokoravati Bogu nego li vama. I dokle god bude daha u meni, i dokle god budem snage imao, neću prestati da se bavim ispitivanjem istine i da vas savjetujem i da vas poučavam. Čestiti moj čoveče, Atinjanin si, građani najveće i po mudrosti i snazi najuglednije države. A nije te stid što se staraš za blago, kako ćeš ga što više nagomilati, i za slavu i za čast, a za pamet i za istinu nimalo ne haješ. Da bude bolje, zato se ne staraš. Ako bi ko ustvrdio da se stara za to, neću ga pustiti da odmah ode, nego ću ga pitati, ispitivati, zapitkivati. Tako ću se odnositi i prema starijemu, i prema mlađemu, i prema strancu, i prema građaninu. Poslušali vi mene ili ne, i pustili vi mene ili ne, ja ne mogu nikako drugčije da radim, pa makar morao i po 100 puta glavom da platim.